Aerodrom Konstantin Veliki prevazišao je gradske okvire. Da bi nastavio da raste i razvija se, potrebna su dodatna ulaganja, pre svega u infrastrukturu, kaže za televiziju Zona Plus zamenik gradonačelnika Niša Miloš Banđur. U planu razvoja ove vazdušne luke do 2021. godine stoji da moraju da se prošire terminalna zgrada, pista, da se izgradi hangar. Za to je potrebno 8,5 miliona evra koje grad Niš nema, tvrdi Banđur, ali ima država. Ako upravljate, vi investirate, vi imate dobit, ako dobiti uopšte ima, ali imate i rizik i snosite odgovornost ako postoji, da kažem, negativno poslovanje. A činjenica je da naš aerodrom za sada ne posluje sa dobitkom. Takse od 3 evra nisu dovoljne da aerodrom postane samoodrživ, bez obzira na to. One se neće menjati do 2021. godine. Kada isteknu ovi ugovori koji su fiksirali taksu na 3 evra, nastaje jedna krajem 2021. godine. Nastaje analiza situacije. Pogledate kako ste poslovali. Gledate da li je ta taksa realna, da li je održiva. Analizirate konkurenciju i okruženje. I pravite neke realne razvojne planove. Znači, davanjem aerodroma na upravljanje državi rastrećuje se budžet Niša, a sredstva koja su išla aerodromu sada će se usmeriti na rešavanje brojnih komunalnih problema, kaže Banđur.